Dobar dan iz Bugojna. Idemo jedan džir kroz Bugojno, kroz šetalište da vidimo što se nalazi. Koga nam sve ima. Evo terase pune. Ovdje se nalazimo sa intelektualcima Bugojna, sa Faćom. Numo i Rebo. Recite mi ovako, Bugojno, kako vi gledate danas? Kako se živi u Bugojnu? Ma svugdje se živi u Bosni, slabo. Razumiješ? A gdje je dobro? Nije dobro. Gdje svijet ide, tu je dobro. Sve napušta, Bosni, staš. Faćo, držiš birtiju, jel tako? Ja imam običaj birtiju. A kolega? Penzioner. Penzioner. Gdje si radio? Špedicija. Špedicija je bila jaka firma. Gigant, gigant. Neka, gigant. I šta bi sa špedicijom? A što, ništa. Ha, šta i sa svim firmama? Gdje mi recite ovako, onaj sistem i ovaj. Za mene je bio onaj bolji. Ovaj ni blizu. Tito je još uvijek kod mene u svi kući. Čuj! Tito je ne dam iz kuće. Kad si pravio kuću, jesi pravio u Titino doba ili? Titino doba. Sve što je sve je bilo u Titino doba. Ma sad ne, evo, preživljavamo sad. Pa dobro, imali šta penzije, bila je jaka firma. Ne, što minimalna ona, ali dobro je. Radi se, moraš raditi pomalo svašta što kažeš. Još nešto uz penziju radiš? Ništa, ništa. Dodao ovu, ja sam na selu. Gdje na selu? U Kuli. A u Kuli? U Kuli sam ja. Sijem se za sebe. Posijem za svoje potrebe, ne kupujem luk, graf, malo domaće, ovo, zato krompir, on ima ovo kule. Sa strane dobije nešto izvana, malo domaće. Ma ja, kakva penzija. Svastika mi u Njemačkoj. Evo vidiš, Fać, ovaj moj prijatelj, slušaj, ovaj moj prijatelj, dobijam 100 eura da ga oženim. Ima li kakva? Moj ima, vola, dovica imaš. Sam, ali nema, ako nije dobra penzija, teško. Ma nema nikakve penzije, nema teško. Predo sam ja sam. Predo je sad za penziju, bola, ne. Tražit nju s penzijom. Nju tražit. Znači, naš Mirsa danas u Bugojno je došao da... Šta da? Ne mora Mirsa bez penzije, dobro. Mirsa. Evo, imamo, evo Marka. Hvala. Evo Markić. Danas je izišao malo u čaršiju, jel? Ma ja. Što si nije sredio? Ma nema. Kako nema? Neoženjen nema se kad sredio. Nema se kad. Dobro, to dobro su reženi ljudi se zapustili. Ja. A oženjeni? Oženjeni se uvijek. Lickaju. Ljudi, živili? Tako vam, dobro. Ovdje sam ja nekad. Dolazio sa Crveni križ. Dobar dan. Kako ste? Moja prijateljica Sanela, Crveni križ. Kako funkcionira Crveni križ? Divno. Radimo 100 na sat. Znači svi oni koji dođu ovdje da se obrate za pomoć, onoliko koliko im možemo pomoć, pomognemo. U principu najviše se traže pelene za odrasle osobe. To je ono recimo što je najpotrebnije trenutno. Donosi li narodu u Crveni križ? Slabo. Slabo. Narod najviše traži, a malo donosi. Eto, pozovi da se donese. Evo, pozivam narod, svi oni koji mogu da bilo šta doniraju ovdje, izuzev polovne odjeće i obuće, to zaista ne treba, znači hranu, pelene za odrasle, potrepštine za male bebe, u stvari, higijenu, evo, neka donesu. Eto ga. Svako dobro. Lijepo, drug, vidimo se, čao. Svaki put kad dođem, svaki put ste mi sve mlađi i mlađi. Bogati. Ko je zaslužan? Ko je, ko god hoće, nek priča, ne mogu ja sama pričat. Ne, ja sam ti slaba živ, ti meni bio i. Šta je reći? Boli me leđa samo tako, ali eto, opet ja... Reci mi, dolazi li onaj Kosanja, još traži li broj? A nosi ga Bela i dolazi i vazda, on kaže, pa šta je, jel da ti bi dala, kaže, pomozi mi reci ovaj... Broj da ona broj, zove, ali ti na primar kaže da nemam čovjeka dala bi, pa se vaza sa mnom cirku džavoga. Šta si danas donijela? Pa eto da ti kažem, imam kupina, imala sam i ovoga svega, eto vidiš, imam i papa, imam ja, evo i šipe ima. Šipe, samo ja sam ovdje, pa me ove mlade usluživaju. Pape, 10 maraka, vi što su... Jesu ja, ti to sidim, pa ne mogu spavat. Šta je reći? Pa vidi šta je, ručni rad moram raditi i onda da pletim, pa to je to. Jes tvoje kupine, gdje si kupine? E pa, ostava sam jednu ženi. Aha. Ako treba, evo. I ona kaže... A jesu fine, jo. Izvoli, uzmi,
Pa ovo sam ti ja jadna skakala jučere hoda. Pošu mi, jel? Pa nego? Pa ja sam mislio da uzgaja, nije nego u šumu ide. A ja šta sam bala na ovo, su šumske kakva gajanje. Gledajte šumski kupina. Boga mi, ako treba... Ja, koliko skupne? Pa boga mi, ti je tev 10 maraka, vama je 8. Po 8 prodajem. Pa uzma li svijet? Pa uzma, bilo su dvije kante, samo je buja ženi ostala. Aha, znači ide roba. Pa ide roba. Pa mora ići, bar ako neće od mene jadne nene vakerova i od koga. Ja, nene. Svakača. Kako nas zovete nene? Pa Sevla. Sevla, ja nikad zapamti Sevla. Ajoj, onda u mene kako ime moderno, starinsko ime. Gdje je čovjek? Čovjek od kuće, šaku pod glavu i ako kad... Iziđe, ne rekaš te kaj ajvanu položiti, pokidete u etu. Ja, držite i ajvana. Šta ima tu da ajvana? Ima ovako nešto stok, jedno piše iz krava. Ima dobro čovjek. Piše iz krava, po vi gazde, boj, joj, nene, i opet se zaletiš i ušu moju. O, pa boga mi, ovo je moje što ja uradim i donesem, to je moje. A boga mi, ja od njega nemam korist. Kako nemaš oči iz krava? Ne da čovjek pare, jel? Da šta je, Markica, ako zaradiš da ti budi. Ja. Ako dobro, ne zar... kako vi sami vas dvoje oko krava da vi radite? A ništa, ja imam momka i taj sin, ja. A nije ni on sazdravljan, ja. Dobro, ali eto, to njemu ne treba, ali eto, ja. Po svoje stare dane kad hoš rati, radi, niko ti ne brani, neće nikakav omladinac reći, ostavi stari i ja ću, nego on leti da, e, kad hoćeš i radi. E, i radi, jel tako je, tako je. Treba radi. Treba. Svako, aj, hoćemo ali uzeti. Popar, gdje si ostavila ženi? Pa jesem, ako mi ne dođe, šta? Ako ne dođe, kupčija. Hoćeš plaho, te, ja te sad vidio i ti ćeš reći. Čekaj, sad se vrati, onda i kupćemo. Hajde, eto, hajde, molim. Hajde. Stelja, koliko je Stelja? 30 marki. Pogledaj, prva klasa. Mama, šta se kupuje evo, danas? Vidim. Pa ovako gleda se da se kupi što god voća, povrća, jest tako. Gledate domaće koje je ili... Pa normalno da sva gleda. Ili se gleda cijena? Moj jedno i drugo. Oba dvoje se gleda. I domaće, i cijena, i sve. I hoće li ovi trgovci malo popustiti cijenu? Pa zavisi na čemu to uzmaš. Hoće pomalo, jel? Pa ja. Sir, vaš? Jes. Vaše, odakle ste? Iz Rovne, boga mi. Iz Rovne, što ima u Rovnoj? Pa šta god, ja to vidim. Pa kako, ko, jel sama bereš ovo? Sama. Pa s kim živiš? Pa sa čovjekom. Pa di je čovjek, što ovo ne beri? Pa, čuva ovce. Čuju, boju, ovce čuvaju, znači gazde vi, bolite. Kakve su šljive, gospođo? S vaše? Nisu moje. Nego? Nisu kad sam kupila. Pa kupili? Koja je ovo vrsta šljiva? Ovo su domaće, ne naše? Domaće. Mali? Kažu da su domaće. Šta ti uzmaš? Evo jaja. Jaja? Pošto su jaja? Osamnest, jel osamnest? Imam ja kokos. Pa čeka, pa čije ovo ovdje? Gazda otišao, ja nemam. Gazda otišao, eto, vidiš. Što ne držiš toga, kokoša? Je li ovo vaš sir, je li? Ne, moje, sve. Koliko je ovčiji? 15. Je li iskace ili je... Iskace je original. Iskace, ajde onda kupit ćemo kad je iskace da vidimo. Ajde. Koliko reče se ovaca da ima? On... O, 40. Da vidimo, čekaj, malo, samo da vidimo. Ja, pa ti prodam. Imamo dosta vremena. Dobar je sir, dobar je, što je, puno je ga odšlo. E, kako onaj ukac, kako ga zadržavate da je uvijek ovako svježi? Pa moraš ga prepirat, moraš ga ono, održavat, moraš već svašta. A, kažete, imate 200 ovaca, je? Ne, 140. 140, ko čuva, muž? Čovjek, muž. A vi ovamo? A ja vamo, eto, pijaca je tako, ja i sin je tako. A i sin je s vama? Skupa u zajednici? Je, u zajednici, snaha i svi. Čuj, odakle je snaha? Odavde, Vedro polje. Pa hoće li snaha u tu zajednicu? Kako ma je to... hoće, ja šta će? Ili mora ili... Ne... Pa ne mora, nema danas sile ni na koga. Ja, dobro si ma to što kažeš. Je, je. I hoće slušati? Hoće slušati. I radi? Radi, sluša, ima dva sina, eto. O, eto, fino vama. Jeste li dobra? Dobro je, kako ste? Evo, vidim, fino i jedete, doručak je, jel se pazarilo?
Pa mašala. Jeli, zadovoljna? Ma, ilhamdulillah, što se mene tiče, ja sam uvijek prezadovoljna. Koliko god? Dosta. Koliko god, a i dosta sam i prodala, baš. Je, vidim ovdje sve vaša roba. Ovu, i domaći. Roba moja, moje sestre, to je. Ja, koliko su tikve? Pa tikve, šta ja znam, bili smo cijeli marku i po kilom, sad je marka, kila i tako. Ja. Ja, evo, znači... Pita može od tikava, jel? No, može, naravno, ja. može. Naredni put vam donosim video kako kuvam pitu tikvenjaču. A kod vas ću kupit tikvu. Dobro. Može? Može. Dobar dan, Ante, kako si? Evo, živaći. Šta ima? Svako dobro? Od tebe. Evo, pomalo, šta si ti došao? Nako malo? No, bez veze. Kako bez veze? Šta lutaš bez veze? Inače. Evo, neriješeno. Poštovanje, kako ste? Jeste li dobro? Nismo tu, stigli. Šta ste stigli? Iz daleka nismo stigli. Kako iz daleka? Odakle? Evo, iz Karlovca smo malo došli tu i tako. Iz Karlovca? Da. Evo, lijep pozdrav, vidite za Karlovac. Otkud u Bugojnu? Pratimo mi vas, mi smo tu rođeni. A iz Bugojne? Da. E, baš mi je drago. Šta ima u Karlovcu? Da, ništa posebno. Malo sad godišnji, nakon ste posebno? Ne radimo ništa. Ništa ne radite? Ne radimo. Samo... Vi ušli u Evropsku uniju, sad ništa ne radite. Samo iz evropskih fondova povlačite. Da, ušimo evo više. Evo, ojera, pa neće ubosni ovi gvozdeni ojera. Svako vam dobro. Jesi prodala kupne? Nisam. Evo pare, daj ovam. Čeka da popijem tabletu. Moraš da čekaj. Kako tabletu sad piješ? Boli leđa, boli. Boli me leđa. Leđa te boli. Ajde kad te boli leđa. Daj ovamo, dje. Jel ide i kanta, sve? Ide, ali daj, dje smaraka. Ajde, evo cijene, daj i kantu, daj sve. Koliko ima tu, nene? Pola kile. Vagat će kanje. Hoćemo li vagati ili ćemo u džuture? Ne, ali ćemo u džuture. Ajde u džuture. Daj u džuture. U džuture 9 maraka. Ne može. E onda ćemo na vagu. Ne može. 12 maraka. Počekaj, zar neće i kanta ići? Hoćeš i kantu? Platit će ti kantu. Kantu će ti platit. Pa daj, pa nemoj me bogati, molim te. Pa i kantu dobro. Dobro onda, ajde, vagat ćemo. Kad meni treba i sutra ići. I sutra treba ići. Duša se vaga. Duša se vaga, tako je. Dobro je, ne mora dalje, dobro je. Ovo što ide višak, višak se plaća. Dobro je, nek se plaća i višak, ajde. A vidim, sve iziđe suh. A pa to je... Dobro je. Ajde, nek bude kila, koliko god bude, ne bitno je. Ajde. Molim te, gospodine, sačekaj. A dobro je, kako leđa bole opet. Kad treba na platci mi... Opa, joj, Bože moj! Desetka jaja! A vidi, sve iziđe. Posuve ustaši. A nosite belaj! Dobro je, Nine, nemoj dalje. Ovo nekdje je sve... Ma nemoj, Bona. Molim te, nemoj pričat. Jel još niko bio da je tražio ovih kupina? To je bio, yes. Da je bio, to je glava najveća tražila i nekdi. Aha, dobro. E, jesi upakovao? Pa, ovo ne nosi svako, ovo gospoda nosi, ljepota, izvoli. E, evo, lova. Oh, ovo je lova desetka, jel? Ajde, desetka, mladi 40. Joj, vidi kako je ona, daj vamo ja ću nju sitnuti. E, sad ćemo ovako. Šta je i od tebe da kupim? Šta vi prodajete? Evo terluke, vidim. Terluke, pa šta će od terluka, draga? Pa da ćeš nekoj gospodin. Prodaj ovaj sir. I sir prodaješ? Svašta, ova sir prodaji. Ja nisam. Gdje je sir? Evo je ga. Ovči ili? Aha, to je provareni, jel? Zapiti. Jedan od mene i celer vam. Šta će mi celer? Pa ovo ide za hronu, supu, za to sve. Evo, uzijet ćemo celer. Evo ovako ćemo sada. A je. Ruke su čuli. Vaš, jel? Ajde. Evo i vrećica. Pošto sam na dijeti, uzijet ćemo celer. Ajde. E tako, jedan džabe, a jedan za Marko. Ajde. Jedan za Marko. Yes. Inače, što je dvije marke, ne bude marka. Svetovac je istravnika, ma ona je tako pametna. Jesu ovi srednje Bosne. Ma je srednja Bosna, razvaljivo. E, ovako ćemo mi sada. Ona je ekstra. Čekaj, ne. Evo, 40. Ovako. Dobro. Ovako ćemo. Sada prvi koji naiđe kupac,
tražio ove kupine, poklonite. Ako niko ne tražio, vi poneste se. Evo, dobili smo nene tikvu. Tikva halal, halal tikva. Jes, halal, halal, sigurno. I veliš, supa se pravi od nje. Supa se pravi, evo, pita ovi u one naruče, ja to Boga mi donesem ženama. I eto, živi mi, bili zdravi. Nemoj, nene. Nemoj, evo, bar ćemo cenera još ti dati. Eto, pa što se tiče, vi dadim te hiljadarku. Je, evo cener, evo daj, evo bar cener. Hoćeš, ajde. Toliko iz Bugojna, vidimo se u nekoj narednoj priči. Svako dobro.